prijave štete koje su nastale na stambenim objektima građani Pirota mogu da podnesu na šalteru broj 1 u gradskom uslužnom centru svakog radnog dana od 7 do 15 sati. Podnosilac uz prijavu treba da dostavi očitanu ličnu kartu i broj katastarske parcele. Lokalna samouprava Pirota formirala je 9-članu komisiju za procenu štete, a na predlog Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Komisijom predsedava pomoćnik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović. Do sada imamo 23 prijava. U jednom pozivu smo naveli objekte i ono zašto ljudi treba se javljaju. To su u pitanju su stambeni objekti, jer mi smo u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje dobili od njih instrukcije da objavimo takav oglas i onda ćemo kada naši ljudi ovde, stručni ljudi to rade, to je procena i poslati njima na daljnu nadležnost. Mi u komisiji imamo stručne ljude, to su ljudi koji su sudski veštaci, koji imaju pravo i imaju znanje da procene određene štete koje su ljudi dobili na tim objektima. U pitanju samo objekti za stanovanje. Sve ostalo spada pod osiguranje. Iz budžeta grada sredstva u iznosu od 1,5 miliona biće namenjena poplavljenim domaćinstvima, kaže Panajotović, i dodaje da je prioritet sprečiti ponovno izlivanje reka. Tamo gde smo uradili one kanale, u naselju Rogoz, tamo gde je urađen ovaj kanal, tu se nije desilo izlivanje vode i sve je bilo kako treba. Bilo je opasno, jeste, ali nije se desilo. Mi smo taj kanal produbili, znači količina vode sad je veća koja može da prođe tom kanalu i uspeli smo da napravimo sad. Problem sa poplavama imaju često i meštani sela Blato. Par puta se dešava da ti ljudi dole u podnožju sela da imaju problemi, da su par kuće poplavljene. Jednostavno, nema gde ta voda ide. I tu moramo napraviti neki plan, da vidimo da činimo levo ili desno da se sprovede s polja, ali to stvarno košta, mnogo košta. Ali mi moramo rešavati trajno. Znači, ako samo iz ohoka se desi, pa onda tad se bavimo time, a kada je sve u redu, onda ništa ćutimo, pa se onda ponovo desi, pa se ponovo setimo taj problem. Mislim da smo sposobni da to uradimo i da ćemo da napravimo jedan dobar, ponovo kažem, makar projekat u početku. Čim imamo projekat, onda je to već 50% rešen problem. Podsećamo, direktor javnog preduzeća Srbija Vode Goran Puzović sa saradnicima sredinom januara posetio je područja pogođena poplavama u Pirotskom okrugu. Tokom razgovora sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem razgovarao je o daljim zajedničkim aktivnostima na sanaciji kritičnih tačaka na vodotokovima. Slabe tačke u narednom periodu urediće zajedno grad Pirot i javno preduzeće Srbija Vode. Radiće se na popravljanju regulacije kroz sam grad i rešavanju problema pritoka. Iako je do sada komisiji za procenu štete od poplava predato 10 prijava, broj poplavljenih domaćinstava je znatno veći. Prijavljivanje građana u gradskoj upravi je do 3. marta.